Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je kako upravljati kada tehnika radi brže od mozga čoveka. Inače, učenje doktora Grigorija Grabovoja se bavi makrospasenjem svih, znači svega što postoji, ne samo na zemlji, nego u celom fizičkom telu jedinog Boga, to je ceo svemir. Bavi se učenje skladnim, večnim razvojem svi, nestankom bolesti, starenja i odlazaka sa ovog sveta i vaskrsenjem svih. Znači, kako se menja paradigma našeg postojanja? Tako što najpre radimo na sebi. A onda to ulazi u kolektivnu svest. Naša upravljanja trajno ostaju u kolektivnoj svesti i odatle svetle svima daje se jasan put svima kako da komuniciraju sa svojom dušom i sa Bogom bez posrednika. Ovde nema gurua. Ovde svako radi sa svojom dušom i sa Bogom direktno. Kada se vi opredelite za taj put, vama preostaje samo da izađete na put samo pozitivnih dešavanja i potpunu transformaciju bolesti u zdravlje, starosti u večnu mladost i odlasci se svi transformišu u večan život sada i ovde. I svaki čovjek će znati da vaskrsava, naravno kada posveti vreme tome da to nauči. Da biste vi ubrzali sve te vaše fantastične sposobnosti koje je Bog svima dao, dakle, dolazite na seminare. Mi kad imamo, recimo, seminare, kada je praksa u pitanju, dakle, šta već ljudi doživljavaju posle nekoliko dana? Evo, naša Borka je napisala danas: sretna sam i oduševljena, imam više snage, hvala Svetlani i svim ostalima, hvala Bogu, Grabovoju i svim upravljačima sveta. Jasno je napisala: ja sam toliko srećna da ne mogu da vam opišem, jednostavno sijam iz duše. Dakle, Nataša iz Zagreba, koja je stvarno intelektualni tip i ja je izuzetno cenim, prepametna žena, ona kaže: ja sam uvek više bila usmerena na sticanje znanja, a sad je vreme da se više počnem baviti ciljevima. Iako je ona mnoge svoje ciljeve ostvarila prikupljajući tolika znanja, ali sada, znači, već su svi osvestili da fokus na cilju treba da bude i ostvarenje. Evo, Nataša kaže: zahvaljujem se od srca, ne mogu samu sebe prepoznati, zadnja 3 dana sam na mlazni pogon, bez ikakvog tjeranja sebe na nešto. Znači, pogledajte vi šta vi dobijate kada dolazite na praksu. Znači, to vam je zaista tolika radost koja kreće da se razvija u vama, da je to vaš mlazni pogon, a naročito kada grupe rade po 21 dan. Ovde radimo i više. Dakle, na ovoj obuci koju sam ja nazvala Moj izbor 397, dakle, tu imamo dugotrajnu praksu i rezultati su već sada fantastični. Tako da, eto, kažem vam, ako ne možete sami nešto da odradite, dajte, dođite na obuke, nemojte se mučiti i raditi nešto 2 godine, 3, gubiti vreme. Vi na obukama kad rade grupe i kad radimo svi zajedno, grupe vodim lično ja, za sada još uvek tako, prepoznajem potrebe svakog pojedinca, radim i van tog vremena kako bi svima u stvari dala taj vetar u leđa i radim sa 4 aparata PRK1U, dakle dajte još uvek, dok jesam u mogućnosti da odvojim vreme za grupe, priključite se upravljanju. Mi smo uvideli da mnogo ljudi koji dolaze na učenje Grabovoja imaju baš te probleme sa zdravljem i sa parama. I to je najhitnije za rešavanje. Zato će ova obuka biti usmerena samo na praksu i da se ispravlja ono što treba ispraviti kod svakog pojedinca, a sve u cilju dobijanja željenih rezultata. Prijaviti se možete na +381 607 252 929 ili pisati na mail uspeh100%@gmail.com. Dakle, ovo je posebna ponuda samo za ovu nedelju, kada su vaskrsenja jako izražena zbog kolektivne svesti koja slavi Vaskrs. Dakle, dobijate ove knjige po inostranim cenama, na poklon i seminar na temu vaskrsavanja. Znači, imate vaskrsenje, učenje o vaskrsenju, put u večnost i 6 autorskih seminara Grabovoja, dakle ukupno 9 knjiga. I do poseban dar, to vam je seminar o vaskrsenju o 130 €, to je ukupno 260 € i ovi pokloni važe samo za uplate ove nedelje i ne odnose se na prošle uplate zbog toga što su oni dobili daleko više što se tiče tih ranih uplata. I ovo isto spada u ranu uplatu čim dobijate knjige. Dakle, iskoristite ovo znači, za uplate do kraja ove nedelje. Znači, praktična obuka ZIP, zdravlje i pare sadrži 3 seminara. Ovo je redovna obuka, ovo su pokloni. Ako želite da slušate dodatne seminare, izaberite još 3 koji vam se dopadaju i mi ćemo vam dati 50 seminara pa da možete da birate. Svaki dan radimo praksu, tokom 21 dana po 1 sat u večernjim satima, ali ja još 1 sat komuniciram sa vama, svako možda pita šta god hoće, ja odgovaram. Evo sad radim sa jednom grupom pa radimo čak i po 3 sata. Znači ko hoće da radi više od sat, možemo, razmenjujemo mišljenja, ja vam dajem dublje uvide i radujemo se silnom rastu. Dakle, vi ćete biti obučeni da rešavate zadatke iz zdravlja i financija. Ako imate blokade i strahove, postoji način da se rešite toga lako, a ja ću vam pokazati kako. Knjige o vaskrsavanju na poklon plus seminar u vrednosti od 260 €, to dobijate takođe na poklon i dobijate vrednost od blizu 2800 €, vi plaćate 14 puta manje, odnosno 200 €. U vezi plaćanja javite se na +381 607 252 929, iskoristite rane uplate do kraja ove vaskrsne nedelje jer dobijate poklon dodatni od 260 €. Kako to nama pomažu i otišli, a i vaskrsnuti, molim vas pogledajte u prethodnom klipu na ovom YouTube kanalu. Koliko vam seansi treba za isceljenje i primer izlečenog dečaka. Ja sam tu dala konkretne primere iz prakse. Primer izlečenog dečaka je izlečenje koje je radio direktno Grabovoj i taj klip je malo duži. Poslušajte ga, imat ćete šta tu da spoznate i naravno da produbite svoja znanja iz ove oblasti. Mi sada dajemo citate iz Strukturizacije svesti 11. predavanja doktora Grabovoja. On kaže: duhovno upravljanje je direktno upravljanje čitavom stvarnošću i u uslovima tehnogenizacije razvoja društva. Ono je jedini put preživljavanja čovečanstva kada se može upravljati od sebe i to upravljati bilo kojom konstrukcijom. Jasno je da tehnika može da bude apsolutno različita i da tada treba upravljati i onim tehničkim svojstvima koja imaju veoma brza dejstva u pronalaženju rješenja i donošenju odluka. To je svojstvima koja su složenija nego što može raditi čovekov mozak u jedinici vremena. I tada nastaje konstrukcija duhovnog upravljanja gde je brzina veća. Mi smo i danas svedoci kako ovi koji proizvode mnoga tehnogena sredstva se hvale time da ta veštačka inteligencija ima veću brzinu obrade nego bilo koji mozak živećeg čoveka na zemlji. Naravno, obradu informacije u jedinici vremena. Ali šta čovek može da radi u takvim situacijama? Zašto se nama stalno plasira da je veštačka inteligencija nad čovekom? To nije tačno. Jer vaše duhovno upravljanje uvek daje veću brzinu i onda vi upravljate prostorom i vremenom i svim tehnogenim proizvedenim veštačkim inteligencijama. Dakle, čak i to što je proizvedeno od tehničke inteligencije treba da bude pod jurisdikcijom i upravljanjem čoveka, a nikako obrnuto. Dakle, kada mi duhovno upravljamo, tu je brzina veća. Zašto? Pa zato što upravlja direktno Bog. Preko naše duše. U centru naše duše je Bog. Dakle, čoveku je dato da ima dominaciju u svom stvaralaštvu, kad stvara najveće dobro za ceo svet, ima dominaciju nad prostorom, vremenom i svim tehnogenim proizvedenim stvarima. I upamtite da je duhovno upravljanje uvek brže. Uvek. Zato što to radi Bog. Svaki proizveden tehnički sistem je slabiji nego li struktura koju je načinio stvoritelj. Ili, na primjer, čovek koji upravlja po znanjima jedinog Boga. Znači, svako od nas koji je upravljač i ko radi stalno za spas celog sveta, svaki tehnički sistem koji je proizveden je slabiji. I čovek je u svakom slučaju u suštini jači. Dakle, ajdete još nešto da kažem kad smo već ovde kod ove teme. Recimo, za vaše tehnikalije u kući, sve što imamo od tehničkih sredstava. Bilo bi dobro da svuda zalepite broj 444 na onaj mali kao stiker ili nalepnicu i to je upravljanje tim tehničkim elementom, ne znam, mašina za sudove, mašina za sušanje veša, mašina za pranje veša, raznorazni manji veći aparati u kući koje imamo, neće se kvariti. Naravno, pod uslovom da vi stalno radite na sebi, da u polje vašeg života i u vašem domu unosite samo pozitivne vibracije. Eliminišete strah, negativne misli, brige sa brojčanim nizom 1888948, pretvaranje negativnog u pozitivno. I onda će ta vibracija iz vas da se širi vašim domom i svi vaši uređaji će biti perfektno tačni, precizni i nikad se neće kvariti. Dakle, mi to upravljači živimo odavno. To i vi primenite i pratite rezultate, ali obavezno da menjate svoje misli, jer vaše misli takođe utiču na svaki element u vašem domu, na vaše ukućane, bukvalno na sve. E sad, ako mi ne znamo kako da rešimo neki problem, čak i tehnogenog nivoa razvoja, obratite se Bogu za znanje. Obratite se Bogu za pomoć. Po plus moć, to je pomoć od Boga. Znači, Bog nam daje moć da mi možemo da upravljamo tehnogenim sredstvima za spas celog sveta. Bogu se obraćate preko brojčanog niza 11981. I gledate ovaj brojčani niz. Ako možete, radite istovremeno obe tehnologije, da spajate svoju celokupnu ličnost sa ličnošću Boga, i znanje ćete dobiti. Imaćete onaj aha efekat. Odjednom znate, a pojma nemate kako znate. U stvari, to su se znanja aktivirala koje vam je Bog dao. I hajdete da objasnimo šta je to ličnost čoveka za one koji su prvi put na ovom YouTube kanalu. Ličnost je duša, duh, svest, telo, znanja i direktan kontakt sa Bogom bez posrednika. To je ličnost po normi Boga. Jer Bog sada traži od nas, on očekuje, on bi voleo i njemu je najveća sreća da mi komuniciramo direktno sa njim bez posrednika. Dakle, ko ne može da radi ove dve tehnologije u isto vreme, radite prvo sa 11981, pa onda radite ovo drugo spajanje vašeg tela sa telom Boga, duše, duha, svesti, tela, znanja, celokupne vaše ličnosti sa ličnošću Boga. I ostanite u tom stanju, evo radit ćemo sad svi zajedno 5 minuta, uđite u stanje radosti, ushićenosti, zbog toga što konačno znate ko ste i šta ste, da ste ćelija u telu Boga, da vas Bog neizmerno voli, neizmerno vas podržava, a vaše je samo da se na ovom putu obožite, da imate samo pozitivne misli, pozitivna dela i da svi pomažemo jedni drugima na ovom našem putu, a naš put je trajno udaljavanje bolesti, starosti i odlazaka, nevolja, političara, novca, uništavanja prirode, GMO hrane, čipovanja, vakcina i ostalog svega što nije po normi Boga. I upravljamo sada narednih 5 minuta. A ispod klipa vas molim da napišete vaša lična iskustva povodom praksanja sada ove tehnologije. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. Ukoliko želite da dođete na seminare, da kupite knjige, da porazgovarate o tome kakve mi sve obuke imamo, pozovite na +381607252929. Budite srećni i od Boga blagosloveni, kako kažu naši stari, vo vijek vjekova.